Sa nama je trener Miloš Nikić, trener Majdanpeka. Miloše, šta misliš o ovom projektu Sport kluba, kako vam se sviđa? Pa s obzirom da prvi put učestvujem u ovakvom nekom projektu, ja sam zadovoljan, deca su zadovoljna, što je najbitnije, druženje, što je isto takođe najbitnije kod njih. Nadam se da ćemo da učestvujemo i do godine. Kako vam se sviđa u Nišu, kako je ovde, su gostoprimljive Nišlije? Znate kako, Niš je moj grad, ja sam Sokobanjac rodom, u Nišu studirao, tako da sam se samo vratio tamo gde sam provao nekih 6-7 godina svog života. Nišlije su uvek gostoprimljive, ova hala budi neka sećanja gde sam igrao i ja, tako da je... Što tiče igre vašeg tima, kako ste zadovoljni do sada? Pa dobro, znate kako, meni je više druženje njihovo ovde bitno. Što se tiče igre, posle dve pobede glupo bi bilo da kažem nešto, ali ima tu dosta prostora za napredak, ali dobro, bitno da su deca zadovoljne i to je to.